Evo nas ponovo u studiju, još jednom dobrodošli nazad. U nastavku pričamo o opštini Doljevac. Radi se i gradi tamo. Poprilično nismo o njima pričali. Predsednik opštine mi nikada nije bio u gostima i evo, jako mi je drago što je našao vremena i što je danas sa nama. Ovde sa mnom u studiju Goran Ljubić, predsednik opštine Doljevac. Predsedniče, dobar dan, dobrodošli. Dogovorili smo se na kraju. Dogovorili smo se napokon. Ja, pa dobro, obaveze. Evo, ja ću da krenem, pošto sam u gradu Nišu i na televiziji i u Nišu. Ja ću da krenem od grada Niša i da se zahvalim. Građani Niša verovatno ne znaju na pomoći, odnosno na ispunjenju ugovora koji smo potpisali, još ja i Smiljko Kostić, daleke 2004. ili 2005. godine. Tako da radi se o Perutini, o dovođenju cevovoda do sela Perutina. Prošle godine smo imali strašan problem, ostali su bez ikakve vode i tehničke i ove za zdrave za piće. I Dragana Svetirovska, vaša gradonačelnica i naša, sad ne mogu da kažem, seli smo i dogovorili se i preko Klera, Kancelarije za razvoj, ispoštovali su, prošle to na njihovo veće i na Skupštinu, i ova garnitura ispoštovala nešto što je stajalo 15 godine slovo na papiru, tako da u nekim proračunima njihovim je bilo mnogo više para. Mi smo sa našom firmom, koja je zajednička Doljevca i Bujnika za vodosnabdevanje, izašli na nekih 10.600.000 dinara da građanima Perutine dognamo vodu do njihovog sela, i nadam se u narednih 10 dana da će taj cevovod da proradi, jer ne bi bilo sve baš tako da nismo mi Srbi, negde gde su bile cevi slučajno su nestale. I onda je moralo sad da se nadomesti, da se postavi, i nadam se svakog dana da će to da se pusti, da će direktor da me obavesti da je sve završeno i da građani Perutine imaju vodu, jer oni zbog deponije i svega ostalog imaju problem sa tim otpadnim vodama. A naravno, i da pomenem, tu je Belotinac urađen i prikačen je na vašu mrežu, i Ćurlina je isto na Nišku mrežu, tako da je grad Niš ispunio sve obaveze koje su na daleke 2005. ili 2006. potpisane sa Smiljkom Kostićem. I na tome joj hvala, i hvala građanima Niša, to je u suštini vaš novac, vaših poreskih obveznika, i što znam sad je... Pa dobro, komšije smo nekako redi da... Pa to je zbog Keleša i deponija će biti na teritoriji opštine Doljevac. Moja zadnja informacija, to mora hitno da se radi, da to krene. Ako ja sam dobro razumeo, to mora do kraja godine da krene. Doljevac, kao Doljevac, stalno se radi. Ja ću prvo da pođem od onoga što mi radimo. Mi smo ove godine, kao i svake, 55 miliona odvojili iz lokalnog budžeta za naše lokalne puteve. I tako da svake godine radimo neko drugo selo, da nam se niko ne ljuti. Znači, ako u jednom selu ove godine radimo dve ili tri ulice, iduće godine ne radimo u njemu, tako idemo dalje da nismo radili. Najveća stvar za opštinu Doljevac je od prošle, pretprošle nedelje kad sam bio u Beograd, i najbitnija, ja mislim, pošto sa privredom nemamo problema, doduše i radnike nemamo više, i kad bi došla neka velika firma, bilo bi u velikom problemu. Potpisali smo ugovor, lično sam ja bio na potpisivanju ugovora sa Goranom Vesićem, bila je Čembo kineska ambasadorka i kineska kompanija koja je nosilac posla, i bukvalno se radi o 22 miliona i 360 hiljada eura, što je u prevodu kanalizacija malte ne za celu opštinu Doljevac sa dva kolektora i dva prečistača, da sve ovo što smo mi radili sami godinama, koliko smo mogli i koliko smo znali, sad moramo sve to da uvežemo u novu kanalizaciju, u nov sistem. Izdali smo sve građevinske dozvole. Moja neka saznanja su da će krajem septembra da krenu radovi, do septembra kraja da krenu radovi u Doljevcu, i ja se radujem zbog toga, zato što vi znate da opština Doljevac ima i dosta tih bubrešnih naših bolesnika koja je voda na dijalizu i na sve ostalo. Samim tim kad rešimo... Mislite da je zbog toga? Pa biće mnogo drugačije. Pa kako nije? Pa kako nije? Sva naša odvodna ta kanalizacija fekalna i kišna i sva ide u pustu reku. I kad je zima i kad su velike vode nije strašno, ali preko leta je to nizak vodostaj. I tu se prave velike štete u svakom smislu reči. Taloži se i na dnu reke i traži čišćenje korita i svega.
Kao što znate, imali smo malo i poplave, spasli smo, šarli nas. Čuli smo se da tada ste se i uključili, hvala da, vam. Da, bilo je to do jutru borba, ja sam odlučio da u tri... Imao sam informaciju da poplavni talas, čuo sam se sa direktorom Srbije vode 15 puta taj dan i te noći i čovjek mi je rekao da je poplavni vrh poplavnog talasa u pola dva preko noći, se očekuje najveći taj talas. Ali vi ste bili spremni, ja koliko da, se sećam da, razgovora da. Smo, i... Ja sam zahvalan njemu i svima, jer se nikom mi se nije mešao. Naredba je bila da me ostave na miru, da radim svoj posao i da me slušaju njegovi ljudi i sektora. I ja sam krenuo, u tri smo krenuli sa 12-13 kamiona i nekako mašina i mi smo negde do dva sata izvukli 2600 nešto kubika materijala, podigli bedem od metar i pol. Stari bedem nam je popustio, pa onda voda pošla da nas zalazi kroz prethodnih, kroz kanala, ali smo u momentu odmah tu sipali tri kamiona i zadržali, ali je već navrla i onda smo otvorili igralište košarkaško, to je primilo određenu kubikažu vode i onda je od dva sata već počela da... Da polako opada nima. Da, na Santinu ide gore, Santinu dole i to je bilo gotovo u tri sata, već je spustilo se tri Santine. Moja neka saznanja su da je to bila voda približno jednaka onoj u 2014. godine, da je to u 4-5 Santine bila razlika. I posle toga odmah sam bio na sastanku u Srbija vode sa direktorom i nekih 42 miliona je odvojeno za Doljevac za popravku tog bedema i da se on podigne još, jer sad je pokazalo da to nije dovoljno i mislim da ćemo time da rešimo. Mi smo sami iz budžeta radili kanale, radili smo kanal u Pukovcu, 2 km i 700, očistili široke 3 metra, uradili smo kanal u Šalincu, istom tom Šalincu, ali taj kanal je iz pravca prema pravcu Niša, odnosno kad gledate prema pravcu Kruševca, kako je tako postavljen Šalinac, jer nas je voda plavila sa zada sela, jer je dolazila iz pravca Žitoređa i onda smo tu uradili kanal u V, sa dve strane primio vodu i spustili ga u Toplicu direktno i kroz to naselje Romsko i sve ostalo uradili mostiće betonske da ljudi mogu da uđu u svoja dvorišta. Ali desilo nam se to da je tolika Toplica bila da je počela taj isti kanal da navraća vodu. Količina vode bila. Na našu sreću nisu bile velike štete. Romske kuće jesu, one su u koritu reke i tu nema spasa sem pod izvanjem još bedema. I imali smo štetu u Šajinovcu sa Romima, ali ja šta da vam kajem, mi smo tim Romima iz budžeta lokalnog dali pre 4-5 godine, ja mislim jednom 17, jednom 19 hiljada eura za kupovinu kuće. I kao po običaju oni nisu kupili kuće, nego su potrošili novac i sad imamo problem sa njima tamo. Niti ih seliti, niti ih raseliti, a nemate pravo dva puta dati nekome. I šta sad, nadali smo im, pa potrošili su. Ovo sam htjela da vas pitam, to smo se čuli kada su bile one junske poplave, međutim, evo sada, jula meseca, pola Srbije stradalo od ovih nepogoda, kako ste vi prošli? Ono je bilo u junu kod nas, i u junu je bilo, i to je, ogromna voda je došla iz pravca Prokuplja i Košumlije. Sad mi nemamo problem. Samo taj problem imamo kad dođe tako, krene ta Toplica. Toplica ima zagušenje. Mi smo Toplicu odradili novo korito, mislim da je 60 miliona potrošeno, kilometar i 160 metra iz pravca Žitorađa. Mi smo izmestili korito i napravili novo, odnosno Srbija vode. E sad nam je ostalo taj deo od Visećeg mosta i jedno 300 metra gde moramo da proširimo to korito, da očistimo vrbe i da damo protok. I od Gerentološkog prema Prokuplju smo jedno 200 metra uredili korito. Ja sam te noći, kada je bila ta poplava, imao problem i sa Gerentološkim ili tamo voda krenula da ulazi. I onda smo iselili te podrume i to što sve tehniku neku. I na 10 kamiona smo sipali, ali se nije moglo da uđe, nego su utovarne lopate, utovarivače unosili unutra. I spasili smo tu da ne bude ogromna šteta što je mogla da bude. E sad nam je ostalo da mi imamo očišćeno korito od Gerentološkog i Ozidano do skoro uliva Toplice u Južnu Moravu ovamo. Znači, prošli put kad smo radili, ja sam zamolio da malo više urade nego što je trebalo. I jesu, uradili su, spojili su sa starim koritom. I tu da nam je i škola, i dom zdravlja, i ova zgrada za izbjeglice.
Znači, sad je tu voda može, korito prima vodu, ali u jednom delu imamo zagušenje od 200-300 metra i to ćemo sad da rešimo. Dogovorio se sa direktorom. Ja mislim da će to i to da krene septembra meseca. Krenuli smo da ne pričamo samo o lošim stvarima. Da. Krenuli su nam radovi na osnovnoj školi u Karažiću dolje. Ja mislim da je to negde oko 120 nešto miliona dinara. Kompletno se adaptira i fiskulturna sala, radi se novo grejanje, tu su kotlovi bili 40 godine stari, radi se izolacija i ministru Blagoviću hvala na tome, iduće godine ide škola Pukovac. Ali će biti i do septembra završeno? Ne, vozit ćemo desu iz Doljevca, neće. Neće, prvo, ne treba biti bezobrazan, jer ne može ni jedan izvođač to da kvalitetno izvede, a tako brzo. Vodit ćemo desu u školi u Pukovcu, imamo tamo 4 odelenja koja smo dograđivali, sad su nam trenutno prazna, pa ćemo da ne bude na štetu dece, sve će da bude u funkciji, po nečem, po onome što meni izvođač juče rekao, on će gledati do januara meseca, odnosno do drugog polugodišta, deca uđu u novu školu. Da uđu u novu školu, bit će urađena i fiskulturna sala, bit će urađena škola s polja fasada, sve unutra novo. Koliko dugo nije ovaj renovacija? Pa mi smo radili sami pre neku godine, nam je krov popustio i mi smo sami iz svog budžeta, nije tad bilo dovoljno para u državi da se svuda pomogne i onda smo mi sami zamenili jedno 30% greda i stavili novi strep. I juče sam se izvođačem radova razgovarao da taj strep ostane, da vidim sa kancelarijom da te pare ne bacamo, da menjamo strep, on je 4, 5 ili 6 godine star, nego da uradimo nešto drugo za taj novac kojim bi se platio strep. Jer glupo je bacati nešto što je novo i kvalitetno. Tako je. I nije staro. I dogovorili smo se i u ponedjeljak ćemo poslati pismo prema kancelariji da li će da se slože sa tim da iskoristimo taj strep. A taj novac koji se uštedi da poboljšamo neke druge stvari, da se nešto drugo uradi na istoj toj školi. I mislim da će se složiti. Tako smo radili sa školom u Malošištu. U Belotincu smo uradili školu. 30 i nešto miliona je bilo, i to je bilo od evropskih para. Mi smo nešto malo tu učestvovali, radilo je Tonče Gradnja, na našu nesreću Oluja, sadašnja ova zadnja, nam je odnela krov i lim, ali došli su izvođači radova, sad ćemo da vidimo kako ćemo, šta ćemo, da li će osiguranje, da li će garancija, pazite, ne mogu da krivim i njih, ovo što je bilo nije bilo normalno. Tako je, ovo je nezapamćeno. U Kraljevu, sa Toplicom Gradnjom, čovjekom koji je radio sve Leoni fabrike u Kraljevu, je sve polomilo na novoj fabrici, što znači ne treba kriviti nikoga za ono nevreme. Vidjet ćemo kako ćemo da ga rešimo. Možda i uz pomoć države. Oni su rekli da će da uskoče za tu štetu koja je nastala povodom ovih poslednjih... Pa da, ali nije naša država Švajcarska, ja sam svestan činjenice. Treba da se nadoknadi šteta poljoprivrednicima. Treba da se nadoknadi šteta od jedne oluje, od druge oluje. Bandere su stradale, škole su stradale. To je kao budžet opštine Doljevac ili budžet grada Niš. To je jedna kofa sa vodom koja se razdeljuje na javno-komunalno, na ovo, za sport, za penzionere, za sportiste, za održavanje škole, za prevoz dece, za mesečne karte, za plate radnicima. Vi u toj kofi imate 10 litra ili 12 vode, kao što je budžet Republike Srbije. I niko nije predvidio u tom budžetu da će biti poplava i uništeno ovoliko ovoga, ovoliko onoga i ovoliko ovoga. Ja sam i svojim meštanima rekao, Bogu hvala ako može država i 30-40% da vam pomogne da se ta neka šteta nadoknadi, ili godinama se govori da nešto i osigurate. Nigde u svetu se ne nagađuje ta šteta privatna. To sam sad čula, sam jedva 5-6% da će im se osigurati. I bili su i ministar je bio, i državni sekretari su bili, i obično mi sve te kuće. Može, mi iz opštine pomognemo te isplavljene kuće da odvojimo 1-2 milijuna dinara, ali zamislite vi da je na nivou Srbije koliko su te štete u Vojvodinu, u Beogradu, dole u ovim vojvođanskim gradovima. To su cifre nenormalne. Nismo mi, pazite, i Švajcarska i ne znam koja god da je zemlja, a mi smo do
do 2000 i ne znam koje, 12. Ja sam predsjednik od 2004. Nikad država nije ovako pomagala kao sad. Mi smo sami radili sve od 2004. na ovamo. Ništa ti iz države dobio nisi. Iz tog javnog budžeta pa krpi kako god možeš i snađi se kako god znaš. E sad je neka druga priča, ti dobiješ kamion jedne godine, pa dobiješ jednu školu, ti plati država kompletno, pa plati drugu školu, pa tu radi školu u Malošću, pa sad se radi školu u Doljevcu. To je sve godina za godinu, ne pričamo mi o, pa se radi škola u ovome, pa se uradio put od akvaparka dole, odnosno od Pukovca do vaših ovih firmi, do ovih korejskih firme, ne mogu se setim, da ulaze u Niš, do kružnog toka, novi put, koji je koštao 10 miliona eura. To je Republika platila, to nije platila opština Doljevac. Ja sam bar u tom delu, ako sam sve drugo nenormalan u životu, normalno ja sam iz privrede došao, pa znam, jer mi imamo 650 miliona budžeta u opštini i ti 650 miliona je raspodeljeno. Kad se desi neka nesreća ili nešto, mi moramo od nečega da uzmemo. Sad vi zamislite, kad uzmete direktoru iz komunalne ili uzmete ovome, on kaže što baš meni, što smanjuješ baš meni. A krenemo sa jednim budžetom, pa nam onda nafta ode u 200 dinara, pa nam struja poskupi, a ti ne možeš to da predvidiš koliko će da bude, to ne zavisi od nas. Pa prevoz poskupi, pa hemija poskupi za održavanje. I onda se svako naljuti ako mu skineš koji dinara, a država kaže, odnosno ministarstvo financije kaže, mora da se štedi. I 8% je povećanje budžeta. I vi vašim korisnicima kažete 8% i dođu sa zahtevima od 88%. I to tako uvek bude. Isto se tako mi ljutimo na Republiku i na ministra finansija, kao što se naši predsjednici mesne zajednice ljute na nas predsjednike opštine, a vi im kažete, ja im kažem, evo ovde je 650 dinara, mi možemo 100 miliona dinara investiciji da radimo ove godine u Doljevcu. Oni kao, pa treba 300. A onda uzmite, razvucite ovo 100 na 300, ako može, pa radite. Prošle godine smo radili u Mekišu, ove godine nećemo Mekiš, nego ćemo neko drugo selo, pa ćemo za 3-4 godine da završimo sva sela. Ali da nikom ne damo razlog da se ljuti, da se ne oseti ostavljenim. Ja sam prvo kad sam došao radio Ćurinu, Perutinu, asfalt do tih sela, ta sela su mi se praznila i Rusnu i Čečinu. Ta sela su meni prazna, ljudi su na bubnju prešli da žive, nisu imali vezu sa Nišem, nisu mogli da putuju. I za 30. godine meni su se ta sela ispraznila. E sad on može autom, ima asfalt, ima svoj auto i on dođe do Leonija do posla. I nije mu važno gde radi, kako je. Dođe do Niša za 15 minuta, nema ni jedan semafor do centra Niša. Prvi semafor mu je u centru. Tako je. Od Ozgo nema više iz Doljevca. Kružni tokovi, će on u neki 15 minuta dođe u Niš. Radili smo i da vam kažem, ja nisam nezahvalan prema Republici. Imam ono što mi je predsjednik obećao, to se i uradilo. Ja sam mu zahvalan i za trgu Pukovac. Kad je primio vakcinu u Pukovcu, bilo obećanje da će da se uradi nešto za tu decu. Mi smo uradili sad iz nekih para. Skoro sam potpisao ugovor 1.200.000 eura i to su pare koje trebamo da pravilno rasporedimo na naših sva 16 sela, a mogu da se potroše na poboljšanje života naših građana. Znači, da budu biciklističke staze, trgovi, rasveta, pametna, mada mi smo već postavili ove LED svetla na obične ove naše. I ja bi tu, recimo, lokalni put do Šalinca, onoga stalnoga voda, iz tih para sam rekao da se uradi projekat, to je reki 30 nešto miliona, ne treba sad bacati ih i potrošiti ih u nepotrebne stvari. Kao što znate, Dom kulture smo uradili, to je rađeno zahvaljujući državi, učešće opštine Doljevac, trgu Pukovcu, 100.000 evra je bilo učešće Doljevca, odnosno 8 miliona i nešto, a Republika je dala, Ministarstvo privrede je dalo 30 nešto miliona i uradili smo i bila nam je za novu godinu u Breskvici. Ja nisam s ovim godinama i nisam znao ko je i šta je. Kad sam vidio koliko je to dece, krstio sam se da mi je neko rekao, ja to ne bih poverovao. I u nekom budućem vremenu nam je ostalo famozna kanalizacija i nikad je ne bi mogli da uradimo. Ali dobro, evo kreće. Da, ali mi sami iz budžeta, to je naših
naših 4,5-5 budžeta za 5 godina, onda drugo ništa ne bi ni bilo, ni plata ne bi se ni plaćalo. Na ta dva kolektora bit će priključena apsolutno sva sela? Neće biti priključena samo Rusno i Čerčina, nisu ušlo u to, ali što ne znači da mi ne možemo da smognemo snage da sami to dovučemo do određenog kolektora. Ta sela su nam gore, znate da su u brdu, u kamenu, naći ćemo mi sami rješenje. Mi nismo navikli da nam neko u životu sve završi. Ako mi 14 sela rešimo, tamo su po 150 domaćinstva, tamo je lako to rešiti. U ta dva sela, ali tako? Da, ta dva sela. I lako je to rešiti. Problem je sa ovim velikim selima, treba da se lomi, da se seče asfalt. I bit će sad i seče i svega i svačega. Ali to je važan problem koji će da se reši. Šta god da bude. Kao i voda. Tako je, voda i kanalizacija. Sigurno zaboljava se bio problem strašna struja. Tako je. Mi sad imamo struju, mi nemamo više problema sa strujom. Imamo u trafostanicu 110 na 35 na 10. I imamo tu ekipu novu, neku nije nova više koja je došla. Imamo šefa koji je rešio i preklape i bogove i đavole i i ja ne znam kad zadnji put mogu da kažem da je nestala struja kod nas. Sa onim što smo ranije imali. Imali, tako je pravo. Ali ako pogledam sve na svemu u Doljevcu, možda sam mogao sa mojim saradnicima i više puno puta, kažem sebi što nisam više, onda se vratim unazad pa kažem 2,5 miliona je potrošeno na akvapark iz budžeta sobstvenog. Od nikoga pare nismo tražili. Urađen je za 156 dana. Ako uzmete Pukovac kao Pukovac, znam precizno za Pukovac, ima 49 km ulica, to nije ni malo malo, ni malo jeftino se uradi. Pa onda mi idemo sa jeftinim cenama u komunalnim uslugama, to je smešno, 530 ili 540 dinara, održavanje grobalja, košenje, sahranjivanje u toj ceni, to radi komunalno, ne plaća se zagrobno mesto, održavanje škola, održavanje ulica i sve vam, iznošenje smeća, sve vam to dođe u 530 dinara. I ne možete vi, mi tu štitimo građane automatski, realno bi trebalo to da bude 1100-1200 dinara, mi to dopunjamo iz budžeta. Svu decu u osnovnoj školi vozimo i dovozimo od kuće do škole i to ide o trošku budžeta. 12 godina... Aha, da vi nemate problem sa Nišekristom kao ostale... Ne, 12 godina unazad mi to radimo. Ja sam retko kad pričao o tome. Mislim da je 12 godine ili 13 unazad mi to radimo. I razlog što smo počeli, zašto sam to rešio da to bude tako, je u jednom danu mi je bilo povređeno 4 ili 5 školske dece u Kočanu, tako da nismo ni imali hitne pomoći da ih dovoljno odvezemo do Niša. I onda sam rekao dosta je više, Mališa iz Niša je tad krenuo da vozi i uzimao je decu ispred škole, svako selo odvozio i vraćao nazad do škole sutra ujutru. Tako da od tad, da ne čuje žalo. Tako, kucnemo u drvo, tako je. I gledamo iskreno da vam kažem, gledamo da što više pomognemo u ovom našem namučenom narodu. Moramo i neke stvari da menjamo. Skoro sam sa saradnicima doneli smo odluku da dva inspektora zbog čisto bacanja smeća, jer mi trošimo 10-20 miliona godišnje na čišćenje. Meni je uvek žao kad čujem to. Uvešt ćemo od januara, mesta ćemo uvešti januara, februara već dva inspektora. Kupit ćemo im auto i radit ću dve smene. I svako ko da sebi za pravo da baci tamo gde ne treba da baci, a iznosi se smeće, bit će strašno kažnjen. Neka kazne prvo mene, kao kad smo kupili radar policiji. Prvo su mene kaznili 100 eura, pa onda me niko ne zove. Ja sam rekao, parkirajte se, evo ja dajem gas, napisali mi kaznu i tako ću isto da uradim sad i sa smećom. Prvi ću da platim i da me niko ne zove. Ja ću da bacim ispred inspektora da uzme i da nađe moj račun i da me ne piše kaznu i da me niko ne zove. Pitao sam Dobricu, pominjem Dobricu kako da rešim problem sa smećem u opštini. On kaže u razredu, predsednik opštine Ražnj. Zaposliš dva inspektora i visoke kazne i neće da se sete kako znamo u inostranstvu da ne bacamo, zato što znamo da će da nas oderu. Tako da vam kažem iskreno, ovo je neki podsjetnik, mnogo stvari je tu. Ali malo pre ste mi kazali, predsjedniče, i da dođu investitori sada kod mene u opštinu, u problemu smo, jer nemamo radnike. U problemu smo. U problemu smo. Moja generacija i ljudi od 50 godina pa na gore nikad nisu radili. Radili su nešto privatno i u privatnom sektoru, ali je problem što
Oni su prijavljeni na biro, imaju pravo da koriste knjižicu i rade to nešto malo na crno. Neće on sa 50 nešto godina da neće njega niko ni u firmu više. Tako je. Nažalost, ti isti ljudi se nisu ni oženili, nisu zasnovali porodicu, tako da malo ima tih, svi nešto maštaju o velikim ciframa, o velikim parama, o velikim zaradama. Mnogo idu gore do Nemačku pa se onda vrate. Ja imam mnogo ljudi otišlo, probalo je pa vidjelo da to nije tako baš kako si. Da gore moraš da platiš sve, ovdje možeš da zakasniš malo i struju, da ne platiš i vodu 2-3 mjeseca, da platiš i đubre 2-3 mjeseca. Pa pozoveš telefonom predsjednika, pa zamoliš, pa predsjednik pozove u distribuciju. Nemoj da mu dirate, ajde, platit će 5.000 dinara, pa će. E, tamo nema da pozoveš nikoga. Mislim da kad bi sad došla još jedna fabrika, bio bi problem veliki. Bio bi problem veliki. Ja vam kažem, iskreno, Leoni u Doljevcu, odnosno u Malošištu, tačnije rečeno, zapošljava 4.420 i dva radnika. Relativno smo staro stanovništvo. Naša deca svi upišu ekonomiju ili nešto. Zanatlije nećemo imati, bravare nemamo. Ne, to je problem. Tesare nemamo. Tako je. Nemamo vodoinstalatere. Po meni ova naša mladež s jednim majstorem koji može da nauči taj zanat za 6 mjeseci, trebamo jedan mali kombo auto 3.000 eura, da ispiše broj telefona i da zaradi 2.500 eura. Mesečno, a da ne ode nigde od kuću, samo da pozovete na telefon, šta ću ja kad ne znam da popravim, on kad mi kaže 50-60 evra moram platiti. A mi svi maštamo pomalo o ekonomiji, kao da kad završa ekonomsku školu, pa onda ide ekonomski fakultet. Jer se vraćaju ili ostanu Niš, i ostanu tu i imamo više ekonomista nego ekonomije, imamo manjak majstora nego gradilišta. I ne žele da shvate da sad jedan dobar majstor ima mnogo veću zaradu nego li predsjednik opštine, nego li predsjednik republike. Mi možemo sad da nađemo 3 inženjera, ne možemo da nađemo u mom selu. Imamo jednog vodoinstalatera u Novom Pukovcu. I da on kad ode na godišnji odmor, nema ko da on popravi ništa. To su neke stvari s kojima ćemo da se suočimo, imamo nedostatak mehaničara, bravara. A čitava država, to će morati na nivou države da se reši, jer prosto zaista nemamo. Moraće i vratit će se i vraća se da, recimo, ne možete građevinskog majstora da nađete, da je njemu dnevnica 80-100 eura. Vratilo se, nekad je bilo 100 maraka. I vratilo vam se taj bumerang upisivanja tih fakulteta i tih naših škola. Ne kažem ja da je to loša škola, ali kad vam od 200 deteta, 200 idu na ekonomiju, a niko ne ide na zanat ili na nešto, i to godinama traje. To uvozit ćemo majstori. I ja gledam gradilišta i gledam te građevinske objekte po Nišu i bilo gde. Vi nemate tamo čoveka koji ima crnu kosu. Tako je. Sve su stariji ljudi sa sedom glavom. Nemate tesara koji zna krov da ukroji sad. Nemate. Ide se na železo, ide se na čelište. Masovno iz Turske dolaze u Niš. Pa dolaze nam Turci, da, ali znanje mora da, mi moramo da imamo znanje, mi moramo da imamo majstore, mi moramo da imamo drugo, odlazi i naši ljudi u Nemačku, a sad nema niko da ode više ni tamo. Ima fali ne znam koliko hiljada. Ali ja šta da vam kažem, tako u celu našu državu, ja iskreno da vam kažem, sam posle 19 godine na funkciji predsjednika opštine prvi put, zadnjih 3-4 godine osetio olakšanje u funkcionisanju, u mom radu, jer vam država pomaže mnogo više nego ranije i više ljudi zapošljeno i više i u Doljevcu je porez od zarada mnogo veće nego što je nekad bio. Ranije me čekalo 50 ljudi pred opštinu. Smo mi morali da ne znam šta, vi sad dobijete i hitnu pomoć od države, dobijete i aparate, dobijete i rengen aparat. Ranije smo mi to se morali iz budžeta da kupujemo, pa nemate ni pravo da kupite, pa nekad napravite i prekršaj zbog toga. A narod ne sreće ministra svaki dan, nego sreće mene. Pa ti se ljuti s pravom, nemaš mogućnost da mu pomogneš, ne možeš.
smo mi sad oživjeli, te naše ambulante su ti naše... Sad sam htjela da vas pitam, a seoske ambulante... Jesmo, vratili smo ambulante u život i u Rusni, u Čečini i u Orljanu. Vi imate jedan problem koji u gradu ne postoji. Ti babu sa sela ne može da nateraš da dođe u Niš u lekara, pa makar umrla. Ona zna svoju doktoricu, ta doktorica je tu u selo kod nju koja dođe na 3-4 sata dva puta u nedelju. I drugačije vaspitanje u selu, neće baba da se slučaje pred muškog doktora. Ima to, mi to ne možemo da promenimo. Te ljude mnogi su sami. Pa kaže, neka dođe autom do Doljevca, da li ko da je doveze? Ako da je doveze. I onda se nekako smogne snage, rešili smo, popravili, ispravili, okrečili, doterali i da bar dva puta u nedelju. I sad oni znaju, tad i tad je doktor. U našem selu tad i tad je ovamo. I mnogo im znači, baš im mnogo znači. Ja sam razgovarao i sa tim starijim ljudima i neće on, jer naviko, ja vidim po svojoj majci, on je naviko sa tim doktorom, sa tom doktoricom i kad neka doktorica ode na godišnji odmor i nije tamo, odmah je to drugačije. Čekaju, jel da, čekaju da se ne vrati, pa tek onda, pa dobro, ali dobro je što ipak imaju na neki način. Kažete, malo pre staro smo, sve smo stariji i stariji, jeste, pa upravo tako, pa upravo tako. Se radi nešto na tome uopšte. Mi smo od pre 10 godina krenuli da tim porodiljama da pomažemo i da dajemo svakoj nezapošljenoj do godinu dana deteta smo davali određeni iznos novca, da li je to 10.000, 12 mjeseca, što mnogo znači. Ali to je ono što vam ja kažem, a budžet je ta kofa vode ili ako vi je istrpete, hoćete vi da pomognete, ali mi smo ranije se grejali na ugalj. Ugalj je bio... Ne znam koliko je po toni bilo, a sad su nam škole prešle na pelet. Pelet je otišao enormno, cena porasla. Samim tim su nam i troškovi porasle, grejanja, to je na budžetu opštine ide. Udržavanje škola, zagrevanje, struje i sve ostalo, to mi plaćamo iz istog tog budžeta. Dobro, ali nije samo to, nego vrtići rade. Rade. Aha, imate vrtiće, dobro. Imamo vrtiće, imamo predškolske ustanove, u Pokusu imamo dve, sad smo zaplanirali. I rade se projekti za Malošte i Belotinac. Sve više roditelja radi i moraju deca da se negdje ostale. Tako je, tako je. U Pukusu imamo dva. U Pukusu imamo dva, u Doljevcu imamo u ovoj novoj školi koju smo pravili, zajedno sa Ministarstvom privrede. I tamo imamo i sad ima potreba za Malošištem. Tu je negde 50 projekat je urađen na 56 miliona dinara izlazi da se uradi iz temelja i gledat ćemo, kako znamo i umemo, nekako ćemo da li uz pomoć države jedan deo mi kao opština da uštedimo, da nađemo mogućnosti i da je jedan deo država. I morat ćemo to da uradimo, jer sve manje ima ko da čuva tu decu, sve više roditelja radi. Tako je. I... Tu ste da potrebu svojih građana... Jeste, i to je neki način da ih zadržite tu ili... Mi smo i sa tim cenama tamo poradili da to bude maksimalno, sa niskim cenama, maksimalno. Jer mi dotiramo iz budžeta mnogo... Jer ja sam, nekako smo, ti moji saradnici su sa mnom od kad sam ja došao. Kad sam ja postao predsjednik, isti ljudi su sa mnom. I kad oni znaju vašu narav i malte ne počinju da razmišljaju kao vi. I ja nemam razloga da se s njima svađam, da se ubeđujem. Skratili smo nama i troškove maksimalno, i telefone, i telefonske troškove, i kafane, i sve živo, da bi što više mogli da usmerimo na taj neki sloj ljudi koji mnogo manje ima. Evo šta da vam kažem. Ja kad sam sad sam investitori, imamo u Šajinovcu na 10 hektara 15 postavljanja solarki, u Doljevcu imamo iza trafostanice beogradska firma na 10 hektara i Lekić Company firma na mestu mostogradnje na 3,5 hektara solarki. I ti ljudi se predodređuju za solarki i za sve ostalo, što tu ne treba mnogo radnika, ne treba ničega. Ne treba ničega. I to su neke stvari koje će se sad dešavati u Doljevcu.
Ja, da vam iskreno kažem, sad kada budemo završili sa svim školama, tim velikim školama, sve su zanovljene, nove i urađene. I to je uspeh i hvala državi na tome i hvala i premijerki i predsjedniku Republike i resornim ministrima. Jer to nikad nije bilo u Doljevcu, bar ne za ove 19 godine od kad sam ja tu. Ali pre te 19 godine sam živio tu pa sam išao i ja u te iste škole. Pa znam da smo jedno vreme, kad smo moja deca išla u školu, mi kupovali prekidače za školu i sakupljeni novac da kupimo ugalj, da bi deca imala da se greju. Što znači da se mnogo stvari promenile na bolje, mnogo stvari su kanalisane, postavljene na svoje mesto. Tako da i mi predsjednici ne možemo da se igramo sa budžetom. Zna se to, ne možeš onda trošiš ono što ti Skupština nije odobrila. Ponosan sam na neke stvari, promenili smo u mnogome život u opštini i u tom asfaltu i mnogo domaćinstva smo uveli i doveli sami vodu iz svojih sredstava i idemo polako, sad kad budemo rešili Perutinu, idemo polako da priključujemo ljude i Kočane i Pukovac i Doljevac, ali ne možete sve odjednom. Ako krenete na priključke vode sve odjednom, onda će druga strana da vam ostane upražnjena. A onda kad na drugu stranu nešto zakažete i ne radite paralelno, narod se ljuti, buni. Tamo može, ovdje ne može, pa dobro, sve jasno. Što tamo ne može, što za ovo selo ima, što za ovo selo nema, pa imate 14-15 fudbalska kluba koja morate da održavate. I to je neki novac, neki 10-11-12 miliona godišnje. Pa dobro, ali to je važno. Da, sve je važno, ali kome uzeti? Kome uzeti? Meni su deca najvažnije. Recimo, čime se ja vodim. Sad kad te fiskulturne sale u Pukovcu, kad se to iduće godine uradi, mi bi morali, mi predsjednici opštine bi morali da u našu žensku decu malo angažujemo, da uradimo neke, da li je to bude basket, da li je to bude rukomet, da li da to bude odbojka, da dovedemo trenere, pa makar na budžetu da ih plaćamo opština i mesta i zajednica. To znači da imate malo ženskih klubova, jel? Pa da, su nam svi muški klubovi, a ženska deca su nam sva deblja, sve su nam deblja, sve je više telefona u ruke, igrica, a ništa, ni priče sa drugarima, ni dešavanja. Ja kažem, ako smo i malo pogrešili u upravljanju akvaparka, ali bar ti 55 dana ta deca ne drže telefone u ruke, nisu u kladionicama, nego su u vodu, plivaju, druže se, smeju se, malo se svađaju, malo svašta bude, ali bar otvaraju usta sa telefonima i ovo samo vidite, uđu u kladionicu, nemam ja ništa ni protiv kladionica, ni protiv kockarnica, svako bira da radi šta hoće. Ali ta naša deca u 12, 13, 10 ili ne znam koliko godina, ne mogu da znaju šta je dobro, a šta nije dobro. E to mi je ostalo nešto što mi stoji u glavi i što sam rekao... Dobro, ali infrastrukturu imate? Imamo infrastrukturu, imamo rasvetu na svakoj banderi, imamo prevoz dece, te ambulante smo... To znači da ne treba mnogo za otvaranje ženskih klubova, ili da? Pa ne treba nam mnogo, treba nam taj trener koji košta toliko koliko košta, da iskoristimo tu salu da ne, kad je budemo uradili, da ne zvrji prazna, da služi nečemu. Tako je. I da, muškarci, imamo školu futbola u Šarlincu, to nisam rekao, iz Ministarstva sporta smo dobili 2 miliona i nešto i mi smo uradili tamo i prskalice i tamo je čovek koji se izuzetno bavi dobro time, ima 150 mališana koje trenira. I oni odlaze i do Radnički, dolaze u Niš, idu u Beograd na Zvezdni stadion. I to je nešto što je za mene uspeh, da 150, 10 i male od 5, 6, 7 i 8 godine ubaciš u sport. I u Pukovcu se to isto dešava sa tom malom decom. E sad, devojčice nam nemaju... Dobro, to je ono što nismo uradili i što trebamo da uradimo. I to ćemo sad s ovim fiskulturnim salama. Kad se završi od januara ćemo Doljevac. Kad bude Pukovac, onda ćemo i Pukovac. Probat ćemo da vidimo da li postoji zainteresovan. Sešimo sa roditeljima, popričati. I ja mislim da će svaki roditelj, ako treba, i mi ćemo da platimo... Mi ćemo da obezbedimo novac za te trenere i da to bude jednom ili dva puta nedeljno, po sat, sat i po mnogo, znači, jer
ostavimo deblja nasija i desi su nam sve deblja i manje se kreću. Sve možete vi da napravite i puteve, napravit ćemo mi i škole, ali ako nemamo ko da nam idu u te škole, a onda nam učitelji završavaju, onda nemaju gde da rade i onda se izlazi iz sistema. Ja puno puta kažem, dođeš učitelj i pitam ga koga da učiš kad imamo u dva odelenja po 12-13 deteta. Nažalost, nama se u Rusno zatvorila škola. Imali smo jedno dete. To su ta sela Rubna koja su u gore u Brdu i na ta sela je trebalo da se najviše vodi računa protekli 30 godina. Da se prvo ta sela asfaltira, jer ta sela se najlakše napustaju kad imaju jednu prodavnicu, nemaju ništa više drugo. E tu se treba zadržati. Taj deo neće spukao se da ode. Neće izdoljio se da ode. On je u Nišu za 8 minuta svojim autom. 10 minuta. Ali iz tih sela kad nema prevoz, kad je cena nafte volko koliko je, kad se Niš ekspresu ne isplati da vozi, i ja razumem da se ne isplati. Danas jedan šofer u Niš ekspresu mora da ima 100.000 platu, stavite mu doprinose, to je već 200. Koliko on treba radnika, putnika da preveze, samo da se isplati vozač, a gde je nafta, a gde su mehaničari, a gde je registracija. Pa nema ni dovoljno vozači, sve je ovo. I što se mene tiče, ja rekao sam vam i malo pre, možda smo mi mogli više, ova grupacija ljudi oko mene, ali kad uzmete sve na sve, mi Doljeva sa nekih 17 i nešto, 18.000 stanovnika, dobro smo se održali, nismo pali u tom broju, nemamo taj odliv ljudi. Imamo te smrtnosti i to, ali nemamo odliv kao što je ranije bio. Imamo taj glavni koji nam mnogo znači. I naši privrednici već su se zaživjeli i rade. I mi i oni imaju problema da iz male privrede da obezbede radnike. Tako je. Pa šta ćete, Leon je već prišao sa platama 65-70.000 ljudi, dinara. I vi kad imate jednu malu prodavnicu, vi to ne možete da pratite. Vi to ne možete da pratite. Ali to nam je što nam je. A za radnike je to dobro da vam kažem. Pa ti treba da bude dobro. Treba da bude dobro. Pazite, treba da bude dobro. Ako dva člana porodice rade, malo poljoprivredi se, kuća je vaša, ne plaćate stan. Tako je. Nešto malo paprike, nešto malo ovoga, otac i majka živi, mala penzijica, naši roditelji žive još uvek za nas. Iako imam 50 nešto godina, naši roditelji za nas, a onda mi za svoju decu. Tako je. I možda smo i time propastili svoju decu, što nismo recimo odvajali da postanu samostalni od 20, 21, 22, ne da u četiri žive sa nama. Pa dobro, takav nam je mentalitet. Da, to ne možemo, to ne možemo, to ne možemo da promenimo. Predsjedniče, mnogo vam hvala što ste danas bili. Ja sam, nisam, evo, ovdje imam neki spisak kojim nisam teo da, ja znam šta smo mi sve radili i mogu ja da sa vama ovdje i u kameru da ispričam šta god hoću, ali moj narod dole vidi. Džaba ja da kažem njemu asfaltirano ako on gazi blato. Tako. Da kažem meni predsjedniče, si normalno, pa ja blato gazim još uvijek. Ja sam njima obećao da ću do kraja ovog mandata da svaka ulica bude asfaltirana. Žao mi je što nisam mogao još neke stvari da uspem, ali ako uzmete od akva parka do ovih škola koje su rađene, do preškolskih ustanova, do vode, kanalizacije, mi smo 60-70% i jednog i drugo završili sami. Ali to nije dobro urađeno sa kanalizacijom i to ispustom u reku. Mi smo radili sami. E, došlo je sad neko vreme gde više nama je Pukovac rešen, Doljevac, Kočane, ali to nije urađeno i sad se nam se to sveti kroz reke. Mi, kao što vam rekao, imam sad taj problem sa Toplicom koji će navodno se reši nekih 42 miliona, koliko informacije će biti izdvojeno za Doljevac. Kanale smo očistili, dao sam nalog komunalnog da sve kanale provere ponovo, da li postoje neki šporet ili negde zapušenje, zakrčenje. Da jesam se čekamo mirno sa što manje poplava. Budžet nam je solidan. Imamo dovoljno novca na rezervi da 3 meseca ne bude transfera uopšte iz Beograda. Sve plate i opština 90 dana bi funkcionisala i škole i sve da sad ne dođe od nikud ni jedan dinar. Ja sam se uplašio bukvalno sa svojim saradnicima. Čega ste se uplašili? Pa od korone. Od korone sam se uplašio. A korone, dobro. Od korone kad se desilo i kad sam vidio koliko to može da bude. I onda smo rekli, ajmo mi da 50 miliona ne diramo, lako ćemo da ih potrošimo. Za ne daj Bože. Mi smo krenuli
ugovarali sa ljudima poslove na 120 dinara naftu, onda je onda skočilo na 220, pa je vođa skočilo. Pa se onda desilo da moramo neke radove da povećamo ljudima cenu za 30%, jer je to realno bilo 28%. Ako vi nemate novca, vi ne možete da povećate. Možete vi na papiru, kako ćete mu isplatiti. Tako je. I neka to neka stoji. I iz razgovora sa nekim ljudima koji su pametniji od mene, kaže, nikad ne boli glava od neki novac, neka stoji, nešto smo stavili na poštansku štedionicu, smo stavili 30 miliona, to nam ide i neka kamatica, pa kad to bude prošlo 6 meseci, mi ćemo da imamo neki 1,5 miliona, a od tih para mi asfaltiramo 2-3 male ulice, a ponovo su nam ti novci tu, pa ne daj Bože da se desi, eto, kao što su poplave, kao što su ovo vanredne situacije, ne znam više šta god može da bude. Ja nikad nisam vidio ovo što je sad. Neka više dosta, dosta. Neka. Vidite vi, kad se desilo da je pelet poskočio na 370 eura, a vi ste planirali da on je bio 225. Ma bio je prvi 170. I šta ćete vi sad? A kako vi da objasnite roditeljima što nisu tople učionice? Da, ne može hladno dete. A kako ćete ga platiti kad nemate novac? Jeste vi računali da je on 225, a onda je on došao na 350 razlika? Kao i u domaćinstvu, kad domaćinstvo poslovanje je tako. Pa neću, to mi se dešavalo. Neću da se čupam za glavu, neka to stoji, pa ćemo naredne godine da vidimo da od toga pola potrošimo, neka pola stoji. Pa sutra kad dođe neki predsednik da mene menja, da ne dođe tamo da bude 2,5 miliona evra minusa, kao kad sam ja ušao, 4 plate nisu primljene i onda se vatam za glavu, ne znam šta raditi. Na prvi moj taj kolegijum, ja kažem, ja imam rešenje, ja odu kući. Ne da budem predsednik. Eto, neću, hoću da ostavim nekome ko dođe posle mene, da nema dugovanja, da mu sve bude sređeno, da sve bude ukolotečeno, ima transfere, dobre republičke, ima od poreza na platu od Leonija i od naše privrede, tako da može da bude predstavnik, da ga niko ne juri, da ga niko ne blokira, da može da funkcioniše i preškolsko, i škole, i prevoz, i da bude plaćena struja na vreme državi, a ne da mi samo tražimo od države, a da mi ništa ne vraćamo nazad. I to je neki moj cilj, da jednom konsoliduje se ta opština, ona jeste sad konsolidovana i bez jednog problema. Sa ovim, šta je sve ovde ispisano, ja nisam jedan deo rekao to. Ali to ljudi vide dole i ja 100 puta sam rekao, izbori, rezultati izbora je ocena vašeg grada. Meni su bili ovo 9, na svaki 19 meseci je bio sam na izborima. I to je taj rezultat, oni te ili kažnjavaju ili nagrađuju glasove. Tako je. To je to merilo za nas. Ja, šta da vam kažem, mnogo je bolje nego što je bilo. Vidim po parkinzima, vidim, sad mi moramo i parkinge da pravimo, ali u selo više nema. Moramo da dođemo, da sve to slikamo, jel da? Možete, pa možete da vam kažem. Ja sam jako ponosan kad vidim, svako jutro prođem i vidim da prvi naši gosti na akvaparku su žene sa ručnim kulicama i sa bebicama. I puno ništa dolazi, da znate. I to nam je slika. I kad vi vidite da je tamo 3000 ljudi vikendom, subotom, nedeljom, i nema ekscesa i nema ničega, i sve to funkcioniše. Mnogi su govorili da neće funkcioniše u selom. To treba da bude van grada. Treba 500 parking mesta. Što bi zauzeli 500 parking mesta u gradu, kad možete da se pravi stambena zgrada, objekat ili bilo što. Predsedniče, hvala vam mnogo, zaista što ste danas. Hvala i vama, hvala i vama. Nisam hteo, kao što kažem, nisam hteo da se hvalim. Mnoge stvari su još rađene, urađene, uradit će se. Rekao sam samo najbitnije stvari što su za našu dečicu, za naš taj mladi naraštaj, ta škola i ta preškolska. I taj naš akvapark, partić. Što je nekako važno da opština živi. Pa kako ne? Tako je, čini mi se i najvažnije ove vladine mlade. Zamislite da nam sva desa odu. Odu, tako je. Ja sam na prvoj emisiji, u prvom gostovanju, prvi put kad sam stao pred kamerom, rekao, ne daj Bože da nemamo s kim da presečemo kolač. Jeste. I za to ću da se borim. Kad sam pričao o privredi i o dovođenju stranih investitora, odnosno o tom privatnom kapitalu, nije to mogao narod da shvati, da ti moraš njemu da napraviš asfalt, struju, da dovedeš sve. Nije, mi smo živjeli u socijalno vreme, u komunističko vreme, gde smo mrzeli da neko ima i da mi radimo kod njega. Zašto ja ne radim negde ako imam 1000 euro platu? Sad predsednik uopšte ima manju platu nego građevinski tehničar. Ima manju platu nego bravar. Tako je. I to treba tako da bude. Tako i treba da bude. Treba tako da bude. Hvala vam, zaista. Hvala i vama. Idemo na reklamu i posle vraćamo.